Najveći broj dana prošle nedelje vazduh u Valjevu bio je kvaliteta jako zagađen. Samo tokom petka i nedelje vazduh je u Valjevu bio u kategoriji prihvatljiv. Najviša satna koncentracija PM10 suspendovanih čestica zabeležena je u četvrtak oko 11 časova i iznosila je 289,43 mikrograma po metru kubnom, 5 puta više od dozvoljene. Suspendovane čestice PM2,5 dostigle su najvišu koncentraciju istog dana, 276 mikrograma po metru kubnom, što je 3 puta više od dozvoljene. Visina aerozagađenja u protekloj nedelji je bila takva da su tokom 3 dana bili ispunjeni uslovi za zdravstveno upozorenje. Uprkos postojanju uslova zbog izmene prekomernih vrednosti zagađujućih materija tokom više dana, nijedan organ javne vlasti nije obaveštavao javnost o stanju kvaliteta vazduha, niti o opasnostima po zdravlje, kao ni merama za zaštitu od aerozagađenja ili merama za smanjenje uticaja na životnu sredinu. Od ukupno 10 medijskih organizacija koje deluju na teritoriji grada Valjeva, 4 su svojim čitaocima i gledaocima omogućile informaciju o stanju kvaliteta vazduha u realnom vremenu. Inače, u Valjevu svakih 18 sati jedna osoba prerano umre zbog aerozagađenja, a niko zbog toga ne snosi odgovornost.